Pre i posle štopirice treba žube prati. Nemoj da te na to opominje mati. Dobrodošli u Zaječar, rodno mesto najpoznatijeg glumačkog brka Srbije, jednog jedinog, neponovljivog, najvećeg, gosem Zorana Radmilovića. A mi sad idemo u potragu za našim takmičarima, jer pravila kažu dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara, maksimalni iznos koji možete osvojiti. Vreme naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. Mislili ste da sam seo malo da odmorim? Ne, ne. Ovde potraga ne prestaje. Idemo, nađemo takmičare. Oh, oh, oh. Ukoči se čovek. Dobar dan, dobri ljudi. Hoćete da učestvujete možda štoperica, kviz? Imate vremena? Ne? Dobro. Ništa, ništa. Ljudi moji, idemo dole. Jer nema koga ovde da nađe. Niko neće, svi me izbegavaju. Volio bi... Gospodine, hoćete vi možda učestvujete kvizu štoperica? Hoćete vi, damo? Ne, hvala vama, hvala vama. Da li želite dame da učestvujete u kvizu štoperica? Ne? Ne? Ko će pomogne s posla da učestvuje u kvizu? Pomognite s posla, učestvujte u kvizu. E, to je. Hoćete vi, gospodine? Štoperica, a? Da, ako nećete ništa, ali 15.000 dinđi, nije malo, nije malo. Novu skupoću. A? Ako imate vremena, odgovaramo, 3.000 sigurica. Sad, ne, a, ako hoćete, može. Ako ne, nije, ako se bojite, nema veze, idemo da neku drugu da nađem. Pa ajde. Ajde, dobri gospodine, dobran poštovanje. Izvinite, mi smo sad gospodine, hoćete vi da učestvete isto? A može prvo s gospodinom, pa ćemo onda vas. Eto, imamo dva takmičara. Ja sam Uroš. Marko. Drago mi je, Marko. Hoćemo da sigramo? Ajmo svi zajedno. Ajmo, da vam objasnim sad pravila, da vam kažem. Platit će čovjek, piće posle. Ajmo, idemo sad na kviz. Posle ćemo da platimo. Evo ovako, dobri moji gospodine, imamo tri pitanja u prvoj rundi, lagana tri pitanja, odgovarate vi, nego odgovara neko umjesto vas, neko ko je pročitao neku knjigu. To nam je uslov ove za igru. Posle toga idemo u rundu broj 2. Svako pitanje vredi 2000 dinara, šest pitanja, ukupno možete uzeti 15.000 dinara. Dobro, to je sasvim okej. Momci, hoće da pomogne nekom gospodinu da uzme 1000 dinđi. Samo treba da mi kaže da li ste pročitali nekad knjigu i šta bokseri nose na rukama tokom meča. Tom, to. Dobro, jeste pročitali knjigu? Jesam. Vrh, vi ste divni. To je tačno odgovor. Hvala. Idemo dalje. Hvala puno. Dobar dan, dobri gospodine, izvinite na uznemiravanju. Da li ste nekada pročitali neku knjigu? Malo pomoći. Mnogo knjiga. Da vas pitam, kako se zove iskrojeni deo tkanine koji sprečava probijanje svetlosti kroz prozor? Stoji gore, jako iznad prozora, može se razgrne, da se ogrne. Kako se zove? Tkanina koja pada ovako na prozoru, pa vi je malo pomerite da uđe sve. Zavesa. Pa zavesa, divni ste, hvala vam puno. Malo je bilo konfuzno pitanje, ali vi ste dobri. Ne, nego razmišljao sam nešto drugo da nije. A, da nije od tkaninice. Ali ne, taman. Pomogli ste dobrom gospodinu. Vidimo se. Hvala puno. Odlično, dobro, još samo nam je jedno ostalo. I tu nam je onda suma od 3.000 dinara za garantovane. Niko ne može da nam uzme to. Komšinice, može pomoć jedna, brzinski samo. Da vam kažem, da li ste nekad pročitali knjigu? Neko, bilo prvi. Milion. Milion. Toma nas, pa sad vas. U blizini kog grada je rođen hajduk Veljko Petrović? Blizu Zaječara. A bravo, pa divni ste, hvala vam puno. Idemo mi dalje. Hvala, hvala za sve najbolje. Mi smo završili prvi set pitanja, idemo odmah u rundu broj 2. Može? Može. Aj. Samo da nas nešto ne zgazi, ja neću. Hvala, hvala taksi, hvala, idemo. Dame i gospodo, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je Marko, spreman, nema u stavu da odgovara na pitanja. Sve ove odgovore kaže tačno i ode kući srećan. Vidjet ćemo. Sad ćemo vidjeti koliko Marko zna ili koliko ne zna. Pam, pam, pam. Idemo sad na prvo pitanje, Bože. Malo da probijemo led, da se opustimo, jer pretpostavljam Marko treme nema. Onako. A, na što kažem. Ima malo, ali sad ćemo da razbijemo led i tremu sa prvim pitanjem koje kaže ovako. Kako se na slovo A naziva javno nadmetanje radi kupovine nekog predmeta? Aukcija. Evo ga, Marko, bravo. Aukcija, a? Bravo, tačan odgovor. Ja nema šta drugo da kažem, pošto je to tačan odgovor. Da. Bio si brzina svetlosti u pitanju i onda idemo dalje. Može? Može. Pitanje broj 2. Pazi, ovo je teško pitanje. Kako stojiš sa geografijom? Vidit ću. Kaže, vidit ćemo sad, pazi, vidit ćemo. Kaže, koji je
najveći okean na svetu. Vreme sad. Pazi, najveći okean na svetu. Znaš sigurno, evo malo samo je. Ali ćemo neku pomoć ili možda da kažemo konačno odgovor. 7 sekundi, 6, 5. Imamo predrživač, imamo preskoč, imamo ja da olakšam. 3, 2, Pacific. 1. Kako si rekao? Pacific. Pa priznajem ti, Pacific, tačan odgovor. Pacific ili ti Tihi okean. Tihi. Što kažem, nije prle, nego je Tihi. Tako je. Ali priznajem, Pacific, bilo je u zadnjoj sekundi. Da. Nema da iskoristimo pomoć. Neće, Marko, to tako lako. Idemo do zadnje sekunde. Nema pomoći. Nema pomoći, samo jako. Bravo, majstore. Tačno odgovor, evo ja Pacific priznajem. Inače, nalazi se Pacific između Azije i koga? Severne Amerike. Tako je, ogroman. Jako, tjo, pom, pom, najveći, šta se radi. Okej, da li pratiš fudbal? A, onako malo. A sport neki generalno? Pa ne znam. Pa ne, sad ćemo da imamo. U prolazu. U prolazu, ali možda ovo pitanje baš ubalo da znaš. Pa, ajde da provam. Ajde vidimo, pazi ovako. U kojoj zemlji je Dragan Stojković Pixi završio igračku karijeru? Vreme sad. Gde on završio igračku karijeru? Da li znaš to? Gde je rekao, to je to. Gde je okačio kopački oklin? Evo, 10, 9, 8. Ćemo neku pomoć? Može. Ajmo. Hoćemo pretraži, preskoči ili olakšaj. Aj, to je sad teško pitanje. Ajde, olakši. Da olakšam ja. Aj, ja ću da olakšam, restartuću štopericu i ja ću ti ovako ponuditi. Pa neću da ti ponudim sad ovaj zemlje, ali ću ti reći jednu rečenicu kao pomoć i nadam se da će tebi biti dovoljna sve to ti da ovaj odgovoriš tačno. Okej, okay. Dakle ovako, evo, opet gubica neki. Dakle ovako, znači koji zemlji Dragan Stojković Pixi završi igračku karijeru? To ti ne mogu reći, ali ću ti reći da je Pixi bio legenda jednog kluba u jednoj zemlji, a taj klub se zove Nagoya Grampus. Pazi, Nagoya, čuvana je jedan fudbalski klub. Iz koje zemlje Nagoya? Vreme sad. A? Šta misliš? Pa bumim se između Japana dobro. I Kine. Dobro. Ajmo da kažemo jedan konačan, pa nek ide život. Pa... Još 9, 8, 4, 3, 2... Ne znam, ajde Japan. 1! Jesi rekao Japan? Da. Konačan odgovor. Konačan. Tačan odgovor. Majstore! Pa daj vidi bre, šta mi radiš ovo? Pa da mi ode srce čoveče, pa Japan, Japan. Inače, pazi ovo sad. Igrao je u Hagoji do 2001. godine. Japanci su ga obožavali. Dobio je čak, Pixi je dobio ulicu, a takođe jedna tribina, ulaz broj 10 na stadionu, nose njegovo ime. Bravo, majstore, to je to. Eto, idemo dalje, restartujemo štopericu. Iskoristili smo ovaj pomoć i za malo da bude, ali uspeli smo. Uspeo si, Marko, dobri moj. Idemo dalje na pitanje broj 4. Može? Može. Pazi ako. U kojoj državi je vilajet bila administrativna jedinica? Vreme sad. Jesi čuo za vilajet? Nisam. E, po jednoj državi je ona bila administrativna jedinica. Ćemo pomoć ili, a? Pa pomoć, ajde da preskočim. Da preskočimo, da nema, da ga nema, da se oslobodimo ovog pitanja, se ratosiljamo. Ok, preskačemo pitanje. Restartujemo štoperić, hoćete reći u Osmanskom carstvu. Da si rekao Turska, kaže i to bi se ovaj, priznalo, ali eto, vilajet je u Osmanskom carstvu bila administrativna jedinica. To je to, ništa, idemo dalje, može? Idemo. Restartujemo štopericu u sekundi 20, idemo na pitanje broj 5. Imaš još jednu vrstu pomoći, a to je pretraživač. Iskoristili smo moju pomoć, iskoristili smo da preskočimo. Sad idemo na pitanje broj 5, imamo jednu vrstu pomoći. Pazi ovo. Iz koje video igre potiču likovi Johnny Cage i Sonja? Vreme, sad. Igraš video igrice? Kompjuter, Sony, PlayStation, malo sam, Xbox. Malo sam ostaren. Pa čuti, ja igram, ne smijem da kažem. Ja, znaš, Johnny Cage, Sonja, Blade. Si čuo možda? Šta ćemo sad, 3 sekunde? Ajde pretraživač. Da pretraživač, da vidimo šta kaže, brajamo, da vidimo šta nam kaže naš mili, dragi pretraživač. Evo ga, ajde, izvoli. E, dok ti sad budeš tražio na pretraživaču, koji su li, iz koje video igre potiču likovi Johnny Cage i Sonja Blade? Znači, Johnny Cage i Sonja Blade, iz koje video igrice potiču ti likovi? Inače, imaš i Liu Kanga, imaš i Kung Lao-a, imaš i Jaxa.
Imaš i Raidena. Imaš i Kitanu, i Milenu, i Gora, i Šivu, i Night Wolfa, i Strikera. Brate, ja ne znam šta više ti pomognem, a? Dobre. Šta ćemo kažemo? Mortal Kombat! Tan, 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 tan. Daj, taj predaživač, izvini, sad sa, a? Čemo stanemo. Da li znaš možda, jesi nekada radio fatalite u Mortal Kombatu? Igrao sam. Jesi igrao? Ja znaš nekad ovaj, kad ga ubiješ u drugoj rundi, da on stoji kao finish da, him. Ovaka. I on je sad u tom fazonu. A ti moraš da stisneš nešto da bi se recimo Liu Kang pretvorio u zmaja. Meni se često desi, kad razumeš, kad je onaj u stanju finish him, da ja uradim bukvalno u fazonu. Da. Molim lepo. Bro. Ajde si joj. A? Čekaj, evo. A, Johnny Cage, Sonya Blade. Pa daj bre, čoveč. Okej, okay, ništa, idemo dalje. Štopericu sam restartovao, jesam na 20 sekundi. Više nemamo ni jednu vrstu pomoći. Ali, jedno pitanje do kraja. Sve. Teško je. Ništa. Sve ili ništa. Samo da izlazim bubu da me ne ujede za oko. Beži. Oba, drugi čovjek. Može, pitanje broj 6. Za naših prijatelja brata Marka. Glasi ovako. U kojoj državi deluje paramilitarna organizacija Tamilski tigrovi. Vreme sad. The Tigers of Tamil. Tamilski tigrovi. U kojoj državi oni deluju, što se kaže? Pa, stvarno, ne znam. Ćeš da probaš, da lupiš, da otkud znam. Nemamo pomoći, ali ne znam kako ti pomogne, mislim. Tamilski tigrovi. Jeste, Tamilski tigrovi. Još tri? Ne, nije. Jeste. Vreme isteklo. Vreme isteče, nema više, ali šta bih rekao, na primjer, da si mogao da kažeš? Pa ništa mi ništa. Ne... Hoćeš ja ti kažem? Šri Lanka. Bra. U Šri Lanki deluje ova paramilitarna organizacija. Nisam znao, stvarno, evo, sad sam pročitao i sad sam saznao i to je to. I kaže, ovaj pokret se smatra terorističkom organizacijom u 32 zemlje sveta. Eto, ni to nisam znao, ali svaki dan čovjek nešto novo nauči. Marko, bio si dobar, otvorili smo poslednje pitanje, ali za tebe 3000 dinara. Evo, zagarantovana suma u zdravlje da je potrošiš. Molim te, samo vidi da nisam ja tu nešto se zabrojio, da vidim, jer sve tu kako treba. Sve je tu. Hajde, šta da ti kažem? Vidim prsten, pa bit će za suprugu mali poklončić izgleda. Drž se, da si mi živi zdrav, hvala ti puno, sve najbolje, vidimo se. Eto, ljudi moji, što bi rekli, Mortal Kombat! Bora! Borava! Bada! Ne, to je spadar. Nije ni bitno. Idemo dalje. Mili moji, meni je došlo ovako da se okupam po ovom divnom, toplom danu, ali nema šanse. Moram u potragu za takmičarima. Ajmo, braćo, ajmo, familijo, idemo da vidimo ko će to s nama da se igra kviza. S koje strane prići, doći, ne znam, ni ja sam. Hajmo ovuda, pa ćemo da vidimo šta nam se sprema. Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan. Dobar dan, ja se izvinjam, dobri mladi gospodine. Ja sam Uroš, kviz štoperica. Ivan. Ivan, drago mi Ivane. Da li želite da učestvujete u našem kvizu, osvojite pare? Stvarno? Da. Pa, co, ko da ste samo nas čekali? Možemo na ti? Može. Ivane, druže moj, da li znaš pravila kviza? Da. Ajmo, lagano da hodamo, tražimo nekog da nam pomogne, ja ti sve usput objasnim. Pazi ovako, prva runda. Tri lagana pitanja, ne odgovaraš ti, nego neko odgovara umjesto tebe, neko koji je nekad išao na neku utakmicu. Je li to okej? Okay? On će da nam pomogne, a sad ovdje su dame moje da ih pitam. Dobar dan, dame. Dobar dan. Da vas pitam, da li je neko od vas išao na neku utakmicu? Fudbalsku, košarkašku, ovakvu, onakvu, bilo kakvu? Ne, jeste išli nekad? Ne. Kad sam bila mlada sam. E pa to, kad ste bili mladi, to se isto računa. A da vas pitam nešto, pa ovako, kako se na slovo Č zove biljka koja čuva kuću? Čuvar kuće. O, bravo, divni ste. Znate sve, a? A, pa do, pomoć je tu. Hvala vam, hvala vam. Divni ste, vidimo se, hvala puno. Eto, mi stigli da ispričamo, odmah smo prvo pitanje tačno odgovorili. Znači, koja išla utakmica odgovara, imamo još dva pitanja. Posle toga, zagarantovana suma od 3000 dinara. Onda idemo u rundu broj 2, tu imaš 6 pitanja, po 2000 dinara ukupno možeš uzeti 15.000 dinara. Jel to okej, okay, Ivane, okay. Moj dobri? Okej, okay. Okay. Si spreman sad? Spremam. Kako si imao za prvo pitanje, a? Odmah su nam uleteli sa odgovorom, sad ću vidimo da li će opet i sa drugim. Dobar dan, dame i gospode, izvinjam se što vas uznemiravam. Samo da vas pitam, da li ste nekada išli na neku utakmicu, fudbalsku, košarkašku, bilo kakvu? Ja sam, neću nikad više. Dobro, neka, bar ste bili, to je bitno. Da vas pitam, ako Englezi voze levom stranom, kojom stranom vozimo mi?
Kod nas vozi koji kako stigne. E, i to je istina, ali po pravilu... Desnom. Desnom. Hvala veliko, divni ste. Hvala puno. Hvala pivo, puno. Nisi to ne. Biće posle. Da vidimo sad ovu grupicu divnih ljudi, da ih pitam da li je neko od vas, dami i gospodi, išao na neku utakmicu. Fudbalsku, košarkašku, bilo kakvu. Da pomogne Ivanu nešto da odgovori. Vi, gospodine, ste bili na nekoj utakmici? Ja sam napravio 20 stadiona, na nijednu utakmicu nisam učestvovao. Jel moguće? A jeste bar gledali? Jes. E, pa to me zanima. Da vas pitam samo. Da li znate kako glasi jedna izreka? Treba da dovršite. Kaže, kad na vrbi rodi... Grožđe. Tačno, divni ste, nije bilo teško. I engelska trava. I to je istina. Hvala vam puno, sve najbolje. Eto, Ivane, moj dobri, uspjeli smo 3 pitanja tačna, 3000 dinara zagarantovano, a ti i ja sad. Šta misliš da idemo? Pa na tu rundu. U rundu broj 2, ajmo! Dami i gospodo, dobrodošli, runda broj 2, sa nama je Ivan. Oh yeah, kako je Ivane? Evo, dobro. Si dobar? Lep je dan, dobar sam ja. Boga mi, lep je dan, mogu ti reći. Neočekivano lep i sunčan dan. Što bi rekao one pesmi, što je danas lep? I sunčan dan. Ali mi smo sad u rundi broj 2. Idemo sad prvo pitanje da probijemo led. Može? Može. Ajmo da vidimo. Kaže ovako. Kako se zove deo jedrilice koji služi za hvatanje vetra? Vreme sad. Jedro. Jedro? Jedro? Da li je to tvoj konačni odgovor? Konačno. Pa to je tačno odgovor, Ivane. Svaka ti čas, jedro, dobro je. A, jesi bio siguran ili si bio podzoran? Siguran, siguran. Jesi vozio nekad brodom, jedrilicom? Nisi. Ali ja bih volio. Ali ja bih se mogu ti reći. Ali nekom velikom jedrilicom, kad pustiš to jedro da ode, molim lepo. Ali nije to ni bitno. Bitno je da si ti tačno odgovorio na prvo pitanje i da mi idemo na pitanje broj 2. Može? Može. Može, dobri moj Ivane. Drugo pitanje glasi ovaj. Kako stojiš sa istorijom? Pa trebalo bi dobro. Trebalo bi dobro? Ajde da vidimo. Da li znaš možda? Kojom državom je vladao kralj Nikola I Petrović? Crnom Gorom. Ou, kako, istorija, a? Tu je, bliska je, sveža, pa sad... I volim istoriju. Ja sam već, da li to tačno odgovoriš? Mislim da jeste. Pa jeste, majstore, dobar si, vidi, evo, bravo. Crnom Gorom je vladao kralj Nikola I Petrović, bravo. 2 pitanja, 2 tačna odgovora. Ostalo su ti još 4 pitanja i još 3 vrste pomoći. Ajmo da vidimo sad da li ćeš znati pitanje broj 3, koje glasi ovako. Kako se zove reditelj filmova Atomski s desna i Parada? Vreme sad. Jesi gledao možda Atomski s desna i Paradu? Ne. Gledao sam Paradu i Atomski s desna. Ko je režirao Paradu? A? Ajde, imaš malo ili ćemo pomoći? 9, 8, 7, okej, koji ćemo pomoći, preskoči, pretraži ili olakšaj? Preskoči. Da preskočimo. Evo, preskoči. Da nemaš predstavu koje. Evo, preskočit ćemo pitanje. Dobri moj Ivane, ja ću ti reći, si čuo za reditelja Srđan Dragojević. Yes. Srđan Dragojević. Pa jesi gledao Mi nismo anđeli? Yes. Pa Srđan Dragojević, čovječe moj. Ništa, bitno je da smo mi preskočili, da smo saznali nešto novo i da ti nisi sad u problemu. Da. Imaš još 2 vrste pomoći i još 3 pitanja do kraja. Može? Može. Može, dobri moj. Evo da promenimo samo pitanja, a pre nego što restartujem štopericu ću te ja pitati ove, šta studiraš, šta radiš? Pa, trenutno sad ništa, nisam zaposlen. Imaš neki plan životni? Pa ja se bavim muzikom, kao sviram gitaru, pravim neke pjesme, pa bih volio to da stavim i u budući. Da budeš muzičar u fullu. Jel negde već malo nastupaš? Pa bilo je pre sada, nema ekipa. Dobro, sad nema puno ni okupljanja, da, zbog svoje situacije. Druga vrsta muzike, malo je ovdje to i teže. A šta ti sviraš, neki rock, balade? Metal, baš metal. Heavy metal ili... I te tvrđi. Tvrđi, baš onaj hard, najtvrđi što može. Da, da. Dobro, dobro. Neka, želim ti svu sreću, pazi, pa vidjet ćemo sad šta će biti, jel? Pa. Ajde, kad čujem za Ivana čuvenog... Metal G. Idemo na pitanje broj 4, može? Može. Opet malo istorija. Pazi ovo. Protiv koga su se borili Englezi u Krimskom ratu? Vreme sad. Krimski rat, jesi čuo za Krimski rat? Jes. Znaš niš, protiv koga su se Englezi borili? Pomoć. Pomoć? Pomoć, nisam siguran. Ajde, koji ćemo pomoći? Hoćemo da pretražimo da ti ja olakšam. Internet može. Internet, dakle nećemo pretraživač? Da. Ajde vidimo šta nam kaže pretraživač. Šta nam kaže ovdje pretraživač? Izvoli Ivane. Znači ovako, protiv koga su se borili Englezi u Krimskom ratu? Stavit ću 20 sekundi. Ti pre nego što stizneš enter, kaži da ja restartujem vreme i da krenemo. Može? Može. Si napisao? Da, može. Idemo, vreme sad. Protiv koga su se, znači, borili Englezi u Krimskom ratu? Protiv Rusije.
Jel tako kažem? Da. A dobro kažem. Tačan odgovor, Ivane. Bravo, majstore, evo. Bum, šakalaka. Daj, stavi ovde da nam ne vrisne ovaj naš dragi pretraživač. To je tačan odgovor. Restartujem štopericu protiv Rusije. Ma logično, pazi, Krim. O, znaš, to je tu. Da, Rusija. Da. Dobro. Idemo dalje, može? Može. Rekao si, ćeš da budeš muzičar. Muzikom se baviš, muziku sviraš, muziku voliš. Da. I samo za tebi ide jedno muzičko pitanje. Može. Ali iz oblasti repa. Oh. Uf, a? To ti baš ne ide, a? A pazi ovo. Možda znam. Iz kog srpskog grada je bend Ateist Rap? Vreme sad. Odakle su Ateist Rap? Pomoć. A? Ne. Pomoć? Rap, ne. Da završimo mojom pomoći, a? Može. Jer ti je ta jedina ostala, što se kaže. A ja ću ti reći, da li su to muzičari iz Novog Sada, Zrenjanina ili Zaječara? Dakle, iz kog srpskog grada je bend Ateist Rap? Vreme sad. Novi Sad, Zrenjanin, Zaječar. A Zrenjanin ili Novi Sad? Aha, pa šta ćemo da kažemo? Šta ćemo da kažemo? Evo, sad uvo mi ulaze gube. Imamo još malo, ajde, 7. Ne, 0. Ne, šta je sad ovo? 6, 8, 7. Iz Zrenjanin. A? A? Novi Sad. Kako? Novi šta si rekao? Novi Sad. Konačan odgovor? Novi Sad. Konačan odgovor? Novi Sad. Novi Sad je tačan odgovor, ovo je bilo, vidi ovo, jedna sekunda. Druže moj, za malo, a? Znao si da nije odavde, jel? Nije odavde. Ali sad, da li je iz Zrenjanina ili iz Novog Sada, pazi, izve, to je sve Vojvodina, pazi. Rap scenu, ne pratim grupe. Ne, a? Ne, uopšte. Znači, znaš sam ja, kad sam bio mlad, bio reper. Imao sam čak i hip-hop grupu koja se zvala Bad Sektor, a ja sam bio Čemparol. Imam neke pesme po YouTube, ali čudno, nemoj to da slušaš. Dobro, ništa, okej, iskoristili smo sve vrste pomoći. Iz Novog Sada, Ateist Rap. A mi idemo sad na poslednje pitanje za tebe. Restartujem štopericu, želim ti svu sreću, jer pomoći više nemamo. A ostalo je jedno teško pitanje. Da vidimo. Za Ivana. Kaže ovako. Harare je glavni grad koje afričke države? Vreme sad. Si čuo? Harare. Harare. Harare, Harare. Harare. Afrička država neka, da, pa veruj mi, ja nisam imao pojma. Pa kaži jednu, pa možda i ubodeš, pa možda i ubodeš. A, neka afrička država, šta znam? Imamo još malo vremena. Ne, ja znam, Senegal. Senegal, a? Pa, ajde, dobro, hoćeš sve ili neku drugu da kažem? A? Kenija. Wow, nije ni Senegal, ni Kenija, nego Zimbabve. Ili moj Zimbabve. Ovaj je glavni grad afričke države, Harare. Šta ti kažem? Dobar si bio. Nema veze, samo kraja si se držao, a smo se dobro igrali. Igrali smo se, to je najbitnije. Sva pitanja si otvorio. Nisi obrugo sigurno, mili moj. Tako da sve je okej. Malo nas je ovaj Zimbabve prešao, ali za tebe 3000 dinara. Aj, Srđan Dragović, to. Mogao sam da se setim, ali... Aj, Zimbabve. Ja nisam, kako ti pomognem, na Z znao bi. Razumeš, to je bila prevelika pomoć. I onda bolje, morao sam malo da timću u kafiću. Ne bih se setio. Ne bih. Eto, na čistu sreću. Zato za tebe ide 3000 dinara. Leku zdravlje potrošiš, da im budeš dobar, zdrav, što se kaže. Prebroj samo da ima sve kako treba. Jeste. Odlično, mili moj Ivane, hvala ti što si igrao. Drž se, budi mi pozdravljen, pa se mi što kažu, vidimo i čujemo. Vidimo se, bravo. Eto, ljudi moji, što kažu, od Zaječara do Zimbabvea. Idemo dalje. Dame i gospodo, to bi bilo sve od današnjih takmičara, a sada malo ja. Štoperica mi je dala 20 sekundi da vam prikažem, pokažem, predstavim kako svaki put savršeno da vežete kravatu i to dupli vinzorski čvor. Obratite pažnju. Dakle, ovako, uzmete mora ovaj deo koji je veći, odnosno širi, da ide dole. Tri put provučete oko ruke. Donji deo dva put provučete između prvog i trećeg ovog kruga kako bi se prvi čvor vezao. Onda uzmete, to spustite ovako, prebacite ovo unutra da bi bilo kraće od osnovice. Jednom, dva put provučete, evo ga, svaki put savršeno.